Iz nedelje u nedelju smo se trudili da postavimo prava pitanja i saznamo dosta toga zanimljivog i važnog iz sveta nauke i tehnologije. Neke priče su vam se dopale i zato ih ponovo prikazujemo. Budite sa nama jer upravo počinje poslednji naučni portal u ovoj sezoni. Zbog povrede, infekcije ili bolesti može doći do gubitka tkiva ili čak organa, koji je nemoguće nadoknaditi tradicionalnim postupcima lečenja. Tu se mnogo očekuje od matičnih ćelija i regenerativne medicine. Ipak, još je mnogo nepoznanica, a jedna je kako usmeriti matične ćelije da postanu baš ona vrsta ćelija koja nam je potrebna. Naši naučnici su uspeli u tome i objavili rad u prestižnom naučnom časopisu Biomolecules i evo šta kažu o tome. Za sada se matične ćelije koriste za istraživanje lekova, materijala, kao i puteva i načina za regeneraciju kosti, hrskavice, kože. Za rad objavljen u naučnom časopisu Biomolecules na Stomatološkom fakultetu u Beogradu, izolovane su i okarakterisane matične ćelije iz zubne pulpe pacijenata. Nanočestice su stigle iz laboratorija Instituta tehničkih nauka Srpske akademije nauka i umetnosti. Mi smo želeli da jednu matičnu ćeliju nateramo da proizvodi koštano tkivo. Znači, ako postoji neki veliki koštani defekat, kako ga podmladiti, kako taj veliki defekat koji je nastao ili nekim saobraćajnim udesom ili nakon vađenja tumora ili ciste, da napravimo tu mlado koštano tkivo. Ustanovili smo da nanočestice hidroksiapatita utiču na osteogenu diferencijaciju matičnih ćelija porekla zubne pulpe. Ovo istraživanje je bilo pokazno, odnosno bilo je opisno. Mi smo napravili tako male nanočestice koje kad uđu u matičnu ćeliju nekako joj daju signal da ona treba da pravi mlado koštano tkivo. Znači, ona se, te čestice nađu svoj put u ćeliji koja ima na hiljade metaboličkih puteva, negde se zalepe i postanu induktori da ćelija se diferencira u koštano tkivo. Za pravilno obnavljanje vilične kosti nakon intervencija koristi se kolagenska membrana. Naši istraživači su otišli i korak dalje. Mi smo modifikovali te membrane, znači stavili smo preko tih kolagenih membrana hitozan koji će delovati antimikrobno, a stavili smo i nanohidroksiapatit koji će dodatno da stimuliše okolne matične ćelije u cilju formiranja osteoblasta. Idealno bi bilo da se matične ćelije pojedinca izoluju i koriste za dalje lečenje. Naši istraživači očekuju da će se to raditi u bliskoj budućnosti. I ne samo u stomatologiji, već i u ostalim granama medicine. Velika su obećanja brzorastućih tehnologija. Imamo algoritme koji sve više podsjećaju na ljudski mozak i umeju da odgovore na svako vaše pitanje, pametne lekove, regenerativnu medicinu i tehnologije koje mogu izlečiti do skora neizlečive bolesti. Ipak, sa njima se otvaraju i važna pitanja sa kojima se suočavaju etičari i kreatori zakona svuda u svetu. Kakve promene možemo da očekujemo u našim zakonima i da li smo u korak sa svetom? Za naučni portal govorila je dr. Jelena Begović, ministarka nauke i tehnološkog razvoja i inovacija u Vladi Republike Srbije. Tehnologija je dobila svoj život i svoju neku stvarno neverovatnu brzinu razvoja i mislim da ni najinteligentniji, najpametniji i najveći vizionari teško mogu da zamisle kako će nam život izgledati za 20, a kamoli za 50 godina. Pogotovo sad upliv takozvane veštačke inteligencije, odnosno mašinskog učenja, u sve segmente imaće dalekosežne posledice. Naravno, ja uvek polazim od toga, to je dobro, ali moramo imati jako dobru regulativu koja nije ni prerestriktivna,
ali koja ipak daje neki okvir u kome smeru treba da se ide. S jedne strane želite da privučete da kompanije dolaze ovde i da rade istraživanje i razvoj. Želite da budete i vi kreatori te budućnosti, da možete da razvijete tehnologiju, a s druge strane ipak morate i da sagledate koliko možete, koje su potencijalne posledice i da to stavite u pravnu regulativu. Tako da imamo i ovaj pravnu novu regulativu i za veštačku inteligenciju i za sve ove oblasti polako se pripremaju izmene. To se i na globalnom nivou se dosta kasni i sa etičkom i sa pravnom regulativom. Jednostavno, nije lako na kraju krajeva iškolovati ljude, recimo pravnike koji su sad stručnjaci za veštačku inteligenciju. Nije lako ni državi, ni jednoj da to isprati. Mislim da je tu jako bitan u stvari sada neka velika odgovornost i nauke da se uključi u sve te tokove, da malo izađe iz laboratorije, jer ko će bolje da to i definiše i da objasni i da ukaže i na potencijalne opasnosti, ali i benefite od ljudi koji se time zaista bavi, koji to razvijaju. Ali mislim da treba dobro to regulisati da bi ljudi imali prvo poverenja u te tehnologije, a i da bi ipak smanjili, nažalost svaka tehnologija se da zloupotrebiti, tako smanjimo tu verovatnoću. Zbog čega neki ljudi sa 60 godina izgledaju kao da im je 40, a pojedini 40-godišnjaci deluju kao da su odavno u penziji. Nauka ima odgovor na to pitanje, a zna i kako da naš organizam duže ostane mlad. Pogledajte. Neusklađenost između prave biološke starosti organizma i spoljašnjeg izgleda nije retka pojava. Koreni ovog fenomena su zamršene interakcije genetike i telomera, zaštitnih kapa na kraju hromozoma. Kojim tempom će se skraćivati, što određuje brzinu starenja ćelije, uslovljavaju varijacije gena ili genski polimorfizmi. I upravo ti polimorfizmi su odgovorni zašto neko stari brže, zašto neko stari sporije. Postoje geni koji vam definišu ubrzano skraćivanje telomera, koje se, kako ćelija se deli, tako se one krate sve više i više. I u jednom trenutku prestanu da se, ćelija prestaje da se deli, ulazi se u ćelijsku smrt ili apoptozu. Znači, kad kažem ćelijska smrt, to ne znači da ćemo mi kao organizam da umremo, jer me to se pitalo, to znači naša smrt. Ne, to znači da se tada postoji veća verovatnoća da će se razvijati neke bolesti, jer ja tačno vidim da kad sam radila te telomere, da osobe kod kojih se bolesti razvijaju tipa dijabetesa ili kardiovaskularni kod mlađe populacije imaju daleko mlađe kraće telomere od osoba istog uzrasta koje su zdrave. Biološka starost našeg tela može se vrlo precizno očitati analizom glikana. Ovi molekuli šećera nalaze se na površini ćelije, a u sebi kriju informaciju o našem zdravlju. Glikanski testovi su najsavremeniji pristup u proceni biološke starosti i njihovom analizom može se predvideti rizik od bolesti. Njihova pouzdanost čini ih zadivljujućim alatom za razotkrivanje misterija procesa starenja našeg tela. Iako varijacije gena utiču na njihovu strukturu i sastav, što može menjati različite biološke procese u nama, samo starenje nije određeno samo genima. Mi smo nasledili gene od naših rođaka, baba, deda, mame, tate, ali to ne znači da ako je neko u našoj porodici ima određene zdravstvene probleme, da to treba da imamo i mi. Znači, ako to znamo, onda moramo da radimo na tome da kroz, opet kažem, način života, način ishrane, kroz određene suplemente, aktiviramo one dobre gene i da nam kvalitet života bude bolji. Razgovarali smo i o projektu koji je posvećen jačanju ekonomije uz pomoć inovacija. Pogledajte o čemu je reč. Srbija inovira je četvorogodišnji projekat posvećen jačanju ekonomije pomoću inovativnih rešenja za delove privrede sa najvećim razvojnim potencijalom. Pokrenut od strane ICT Huba uz podršku Američke agencije za međunarodni razvoj, projekat ima za krajnji cilj osnaživanje privrede Srbije kroz razvoj inovacija. Centralno mesto projekta predstavlja superklaster, globalno potvrđeni biznis model čijom ćemo primenom u lokalnom okruženju doći do želje rezultata. O tome šta su superklasteri razgovaramo sa jednom od nekoliko osnivača, Emilijom Vuković. Dobrodošli. Hvala vam puno. Hajde pre svega da objasnimo kao što smo najavili. Dakle, šta su superklasteri? Dakle, Srbija inovira je četvorogodišnji projekat ICT Huba, koji zajedno uz USAID je došao
na taj jedan veliki onako poduhvat, a to je da napravimo prvi srpski superklaster. Zašto je to važno? Zato što zaista smatramo da ovo jeste okruženje i ekosistem gde možemo da se izdvojimo i možemo da budemo globalni lideri u određenoj inovaciji. Prepoznato je 4 različita polja, dakle urađeno je istraživanje i prepoznali smo da postoje 4 različita polja gde zaista možemo da ostvarimo najveću inovaciju. To su poljoprivreda, industrija hrane, to je gaming i virtualna realnost, blockchain, Web3, moj superklaster, moram da ga malo izdvojim, i imamo pored toga biotehnologiju i medicinu. U čemu je snaga superklastera i na koji način oni doprinose domaćoj privredi? Pa ja bih rekla da je najveća snaga upravo u toj saradnji. Superklaster sam po sebi već zvuči onako kao neki mali kosmos, kao jedna galaksija gde smo svi udruženi. Mi u ovom našem slučaju udružujemo i ekosistem i startupe i lokalnu zajednicu zajedno sa globalnim kolektivom, ali pored toga imamo i privredu i akademske institucije. Tako da zaista kada se toliko pre svega pametnih ljudi koji su voljni da naprave nešto i da urade nešto novo nađe na jedno mesto i kada svi delimo naše ideje, od toga zaista mogu neke apsolutno fenomenalne stvari da izađu. Hajde, pošto je to negde i vaša struka, da malo više zađemo u temu blockchaina u medicini. Zašto je ta oblast posebno zanimljiva i značajna u superklasteru? To je, moram da kažem, oblast koja je samo meni super zanimljiva i značajna. Ostali, ne znam, baš da li dele toliko moj entuzijazam. Zašto je generalno Web3 blockchain izuzetno, da kažem, ovako sada zanimljiv? To je nešto što već traje neko vreme. Međutim, u poslednjih par godina je onako postao već nešto u što se sagledava i prave se različite funkcionalnosti i deo tehnologija može da se uklopi. Blockchain sam po sebi nosi te neke onako posebnosti kao što su ta transparentnost, skalabilnost. Bilo šta gde nam treba da koristimo informacije na neki siguran način i da obezbedimo da neće biti njihovih promjena, tu je blockchain dobar. Zašto onda u medicini? Zbog toga što imamo s jedne strane zdravstvene kartone, s druge strane može se jako lepo koristiti u lancu snabdevanja kada možemo pratiti različite vrste medikamenata i lekova na taj način da smo sigurni odakle su oni krenuli i gde su oni stigli kroz različite neke matematičke i algoritamske funkcije. Svi koji učestvuju na projektu Superklastera su vrlo aktivni na brojnim konferencijama, pa čak evo Elektronskom fakultetu Univerziteta u Nišu donirana je specijalizowana oprema za rad u motion capture tehnologijama. Dakle, prisutni ste svuda. Kako će se aktivnosti ovog projekta odvijati u budućnosti? Hvala vam što ste to prepoznali. Da, zaista smo jako puno radili i zaista su sva 4 superklastera dali sve od sebe da ispunimo sve norme koje smo dogovorili i ciljeve koje smo rekli da ćemo ostvariti. Ono što se dešava jeste, ja prvo savjetujem svima da zaista prate naš rad kroz website Srbija Inovira, da gledaju koje su to dešavanja. Ako neko želi da učestvuje u nečem od ovih oblasti, to mu deluje zanimljivo jer imamo pre svega puno okupljanja, puno deljenja znanja i zato sam jako zahvalna svim ljudima iz industrije koji su zaista onako srdačno želili da budu predavači i da podele nešto što znaju i da nas puste u neke svoje prostorije. I to je lepota upravo ovog ekosistema što se svi međusobno pomažemo i međusobno sarađujemo kako bismo napravili nešto veće. Aktivnosti nadalje koje će se dešavati, dakle u junu imamo tu jednu veliku, ajde da kažem, kulminaciju svega što smo do sada uradili, kada će se odabrati jedan super klaster koji će nastaviti dalje sa radom još naredne 3 godine. Opet moram da kažem da postoji tu velika preklapanja i sinergija među nama, tako da u kom će obliku to izgledati nisam tačno sigurna, ali sam sigurna da ćemo postići zaista jedan veliki onako uspeh, jer ovo je redak način saradnje koji je onako baš prepoznat u ovom delu Evrope. Kakve rezultate je naša zemlja postigla od osnivanja superklastera do sad? Poljoprivreda, blockchain, medicina ili gaming? Dakle, šta je najveća šansa za Srbiju? To ja ne smem da se pitam zato što ću ja da subjektivno kažem Web3 i blockchain, ali moram da kažem da zaista su jednake šanse za sve. Osim toga što imamo jako puno startupa koji su otišli u inostranstvo, jako puno naših članova i predstavnika koji su bili na svetskim globalnim konferencijama, mnogobrojne saradnje koje su se desile da su strani stručnjaci došli kod nas da podele neko znanje. Dakle, svako je u svojoj oblasti onako zaista stvorio jako dobru povezanost sa regionom, ali i sa celim svetom sa jedne strane. Sa druge strane, i oni su vidjeli da ono što mi ovde čuvamo i znanje koje mi posjedujemo je izuzetno dobro, jer ja moram da kažem da je naš nivo i dalje edukacije fakulteta, pogotovo u oblastima i industrijama kao što su IT, naši matematičari su i dalje onako prilično visoko kotirani. Emilija, hvala vam na gostovanju na Naučnom portalu. Hvala vama puno.
Ovo su najnovije vesti iz sveta nauke i tehnologije. Taurin, uobičajeni sastojak energetskih pića, može da uspori proces starenja, utvrdili su naučnici. Naučnici su objavili prvi do sada zabeleženi slučaj devičanskog rođenja kod krokodila, nakon što je otkriveno da je ženka koja je 16 godina bila izolovana položila jaja. 22. Evropski kongres hemije hrane, najveći evropski skup posvećen hemiji hrane sa tradicijom održavanja dužom od 40 godina, održao se prvi put u Srbiji. Međunarodni skup organizovali su Evropska asocijacija hemijskih društava i Srpsko hemijsko društvo. Predstavljeni su novi rezultati i saznanja iz oblasti proučavanja kvaliteta, sastava i bezbednosti hrane. Najnovija arheološka iskopavanja kod Narodne skupštine u Beogradu, predvođena timom stručnjaka iz Muzeja grada Beograda, polako nam otkrivaju razne tajne i uzbudljiva otkrića o istoriji srpske prestonice. Zaštitna arheološka istraživanja sprovode se pred početak gradnje novih objekata kako bi se sprečilo uništavanje ostataka prošlosti na kojima leže mnogi gradovi u Srbiji. Tako i pod beogradskim asfaltom i parkovima leže ostaci drevnih naselja koji su uglavnom nedostupni stručnjacima. Georadar nam je dao informacije tako da ćemo otprilike na 80 cm naići na neke ruševine zgrada koje su stradale u savezničkom bombardovanju, da ćemo na metar i po dubine otprilike naći nešto starije objekte i u jednom delu tamo bliže ka Kosovskoj ulici nam je pokazao da će se na dubini od oko 280 metara naići na neke konstrukcije koje po tom snimku liče na antičke grobnice. Inače, na tom prostoru je za sada najveća koncentracija tih ostataka od rimske nekropole i to nam je zapravo glavni cilj ovih istraživanja. Ali smo u delu nalazišta naišli na ostatke naselja iz 16. i prve polovine 17. veka koji se trenutno istražuju, a od rimskih ostataka smo ovde neposredno iza nas naišli na jednu rimsku grobnicu, zidanu i omalterisanu iznutra i za sada na teritoriji Beograda takva grobnica ne postoji, ona je, da kažemo, za sad jedinstvena i nadamo se da ćemo još rimskih ostataka naći. Pretpostavka je bila da, mislim, još uvek stoji da se na ovom delu negde nalaze ostaci Batal džamije, odnosno Enjehenove džamije, ona je krajem 16. veka podignuta, ali po osnovu sadašnjih istraživanja i ona izgleda da je bila više tamo bliže skupštini i da izlazi van ovog prostora koje mi istražujemo. Kuriozitet je da se na ovom arheološkom lokalitetu nalaze i konzervatori. Ovde vidite očuvane posude. U slučaju fragmentovanog materijala, redosled i postupak je pre svega kurativna zaštita. Ona podrazumeva to elementarnu zaštitu, odnosno konsolidovanje keramike koja je jako porozan materijal. Potom, ukoliko je fragmentovan, znači vrši se lepljenje na specijalan način takođe. A potom se radi restauracija, odnosno rekonstrukcija. Ona se radi jedino ako imamo pouzdane elemente, a to je očuvana profilacija, kao na primer sad na ovoj celoj posudi mogu da vam pokažem, ako nje nema polovina, ali je očuvana u profilaciji kompletnoj, onda ima elemenata za rekonstrukciju koja se radi gipsom i potom se retušira u približnoj boji same keramike. Poznato je da su se na području Beograda smenjivale razne civilizacije i kulture, pa će ovo biti samo jedan deo slagalice koju arheolozi treba da slože o podzemnom gradu koji se prostire od Kalemegdana do Vukovog spomenika. Razgovarali smo i o zaštiti životne sredine, tačnije o zelenoj hemiji. Pogledajte. Zelena hemija je pristup koji poslednjih decenija teži da smanji uticaj hemijskih procesa na životnu sredinu i zdravlje ljudi. 12 glavnih principa zelene hemije uključuju minimiziranje otpada, korišćenje obnovljivih izvora i dizajniranje sigurnih i neškodljivih hemikalija. Mnoge industrije su usvojile ove principe, uključujući i farmaceutsku, proizvodnju kozmetike i hrane.
Radi se na iznalaženju rešenja za izvođenje hemijskih procesa bez upotrebe rastvarača, koji često postaju toksični otpad. Principi zelene hemije koriste se i za razvoj održivih materijala, obnovljivih izvora energije, smanjenje otpada i korišćenje netoksičnih hemikalija u proizvodima i proizvodnim procesima. Svi ovi napori imaju za cilj promovisanje održivosti i smanjenje uticaja ljudskih aktivnosti na životnu sredinu. Naš gost je dr. Branko Dunjić, direktor Centra za čistiju proizvodnju Tehnološko-metalurškog fakulteta u Beogradu. Dobro nam došli, Branko. Bolje vas našao i hvala na pozivu. Nije nikakva novost da je Centar za čistiju proizvodnju Srbije zapravo nosilac projekata koji imaju za cilj da industrijske procese učine zelenijim. Povod za naš današnji razgovor zapravo je nastavak angažovanja centra na polju zelene hemije kod nas. Pa kako stojimo sa primjenom principa zelene hemije u našoj industriji? Stojimo slično kao i druge zemlje, znači ne baš sjajno. U hemijskoj industriji, u industriji koja koristi hemikalije, još uvek je prevolađujući koncept da se koriste procesi koji i nisu baš najpovoljniji sa aspekta korišćenja neopasnih materijala, sa aspekta korišćenja električne energije. Zelena hemija nije neka nova hemija. Zelena hemija je ista ona dobra stara hemija, da ne kažem dobra stara hemija koju smo mi učili zadnjih 100-200 godina. Razlog zbog čega mi još uvek proizvodimo neefikasno i stvaramo toksični otpad, zato što mi nemamo dovoljno saznanja. Ali u zadnjih stotinja godina se stvarno nakupilo dosta saznanja, naročito iz farmaceutske industrije, koja omogućava sada industriji da nešto što su mislili da uopšte nije moguće, mogu da primene. I kao što ste rekli, nama je veoma drago i čast nam je da radimo na ovom jednom projektu koji smo počeli 2017. godine i koji radimo zajedno sa još nekoliko zemalja pod koordinacijom Yale Univerziteta iz Sjedinjenih Država, koji je i praktično rodonačelnik zelene hemije. Hajde da kažemo na ovom mestu, da li se neke industrijske oblasti izdvajaju po tome što su aktivnije u primjeni principa zelene hemije? Pa, teško je reći koji baš sektor, ali pod pritiskom zakonodavstva i pod pritiskom javnosti, a i sa druge strane ono što je najbolje, pod pritiskom ekonomije, neke od industrija su uspele da zamene toksične materijale netoksičnim i ono što je još važnije da naprave proizvode koji će posle svog životnog veka se razgraditi u proizvodnji. Tako da danas u Srbiji imamo, recimo da na onim računima, za fiskalnim računima više nemamo bisfenola A, koji je veoma opasan i endokrini disruptor, znači utiče na naše reproduktivno zdravlje. Toga više nema. Sa druge strane, nema više niftalata koji su se koristili veoma mnogo u industriji boja, lakova i gume. Oni su zamenjeni, tako da i to može da se podvede pod principe zelene hemije. To je nešto što se dešava u onoj velikoj industriji. Međutim, zelena hemija je jedan koncept koji pokušava da odgovori na ta pitanja gde smo pogrešili, zašto mi uopšte stvaramo toksični otpad i zašto ne možemo da napravimo materijale i procese koji bi bili prijatelji životnoj sredini. I u tom delu imamo puno inovacija. Ja ne bih ovde spominjao imena tih firmi koje su radile, ali imamo recimo primer u Srbiji da jedna mala firma, startup, pokušava da komercijalizuje proizvod koji će biti zamena za izolacioni materijal stiropor, a koja se pravi na bazi gljivica. To je jedna, recimo, jako dobra stvar. Što se tiče sveta, ako smem da kažem, u Sjedinjenim Državama, u zapadnom svetu je veoma veliki zamah u tim inovacijama, tako da postoji jedna kompanija koja proizvodi alkohol iz vazduha, koristi ugljen dioksid i vodonik i pravi alkohol i onda može od alkohola, koji je startna hemikalija za mnoge i proizvode i procese, može da se radi. Znači, spomenuli ste sad pravljenje uobičajenog rastvarača iz atmosferskog ugljen dioksida, čime smanjujemo na neki način i ugljenični otisak. Spomenuli ste i neke dobre primere iz naše zemlje. Pa recite mi kako da tih primera bude još više? Koji je plan aktivnosti Centra za čistiju proizvodnju? Mi smo već od 2017.
odškolovali 30-ak stručnjaka koji su sada spremni da odu u industriju, da pregledaju njihove procese i da daju neke sugestije kako bi procesi ili materijali mogli da se promene, da budu manje štetni za životnu sredinu. To je jedna aktivnost. Druga aktivnost je da ćemo upoznati što više kompanija. Organizovat ćemo okrugle stolove, ići ćemo na televiziju, pričat ćemo o tome da postoji jedan bolji svet, da je moguće uraditi nešto. I jedan od isto važnih delova tog projekta je da ćemo uspostaviti takozvani akcelerator, za, da ne bi bilo suviše komplikovano i da bude u duhu srpskog jezika, motivisat ćemo i pomagat ćemo inovatore sa tehničkih fakulteta koji imaju ideje. I mi ćemo im dati tehničku pa i finansijsku pomoć kako bi oni mogli da komercijalizuju te svoje proizvode. Pravi uspeh zelene hemije, koji će sigurno doći jednog dana, je ekonomski uspeh. Kada procesi o kojima smo sad pričali kao dobrim primjerima postanu glavni procesi, kada više niko ne bude razmišljao da pravi plastiku koristeći pritiske od 1200 bara, nego će je raditi na sobnoj temperaturi, u vodi, pri tome koristeći minimum energije i pri tome stvarajući materijal koji će se razgraditi u životnoj sredini. A kada vi očekujete da će ti procesi postati ekonomski isplativi? Da li nama treba neka promjena paradigme ili nam treba promjena nečeg drugog da bismo prosto uhvatili neki priključak sa tim šta je bitno za našu životnu sredinu, da nismo mi više, da nije naš profit jedino što je bitno? Nije to samo tehnički problem. Tehnički problem će se uvek rešiti. Ali ovo što ste vi rekli, paradigma, profit, kako taj profit da napravimo, a da bude u skladu sa principima održivog razvoja. To je ono što je suština. I ja sam optimista da će se do toga doći, ali ne za 6 godina. I ići će se korak po korak. I mislim da ne treba zbog tog velikog zadatka koji je pred svima nama da dignemo ruke i da kažemo ne možemo sad sve odjednom da promenimo. Svaki korak u bilo kom preduzeću ka poboljšanju, izbacivanju jednog toksičnog materijala je korak u pravom pravcu. I naš zadatak je da ih podržimo. I ako mi dozvolite, rekao bih ovde ono što je Elon Musk rekao za električni automobil. On je rekao, ja nisam želeo da napravim najbolji električni automobil na svetu. Ja sam želeo da napravim najbolji automobil, ali je ispalo da je on električni. Tako i mi. Ne želimo da napravimo najbolju zelenu hemiju. Mi želimo da napravimo najbolju hemiju, ali će ona biti zelena hemija, jer je to jednostavno suština sve ove istorije koja nama pokazuje evoluciju ljudskog roda. Hvala vam, želimo vam veliki uspeh u tom poduhvatu. Hvala vama što ste mi dali priliku da govorim. Da pogledamo najnovije zanimljivosti iz sveta nauke i tehnologije. U Beogradu se održao 4. međunarodni simpozijum o bolestima srčanih zalistaka Beluis. Smrtnost od kardiovaskularnih bolesti je 2,5 puta češća nego smrtnost od malignih bolesti, naglašeno je na simpozijumu. Prvi put su izabrana 3 mlada naučnika iz Srbije za učešće na prestižnom evropskom takmičenju u Nemačkoj KUP inovacija. Imunonkologija, autoimunitet, tehnologije pronalaženja novih lekova i digitalizacija neke su od tema ovog takmičenja. Novo rešenje za praćenje performansi aplikacija Cisco App Dynamics pruža mogućnost smanjivanja gubitaka u svakom poslovanju, jer platforma omogućava organizacijama da prate ključne poslovne metrike kao što su konverzije, prihodi ili korisničko angažovanje. Gledali ste magazin Naučni portal. Potražite nas i na našem zvaničnom YouTube kanalu. Vidimo se u septembru, a dotle vam želimo svako dobro.